Ne, opět. Trebu ga tebi. Já jsem ho ubit za tebe. Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu na kanalu. Evo nas ponovo u Brawl Starsu i napokon evo tražili ste kaca, dobili ste kaca, tako da danas sa kacom provjeravamo stace likove koji nas ubiju u Brawl Starsu. Tako da ljudi moji, ostavite like na ovom videu, idemo doći do 10.000 lajkova i naravno pretplatite se na kanal ukoliko ste novi, idemo doći do 100.000 subscribera, tako da ukoliko ste nisi subscribeo na kanal, znači ne znam šta čekaš, tako da brzo opala potom subscribe i naravno ključne notifikacije čisto kako bi bio obaviješten kad izađe neki novi klip. Iako ti nek se izbacio u 10 ujutru svaki dan, ali nema veze, eto čisto da znate. I dole u komentar napišite hashtag Tinex kako vam ostavio srce na komentar. Uglavnom da ne ljubam više posjeti kad svoj kanal, također nemojte to zaboraviti. Da više ne ljubimo, idemo se baciti ovaj Brawl Stars video. Oooo, kad se? Alo? Imao te? Nisam ovdje. A, dobro, aj, ko je? Kad se? Tmurdo! Okej, može, ništa. Uglavnom ljudi moji, danas kad završimo sa gameom, točnije kad nas likovi pošteno izroke i kad izgubimo, ti nekše da provjeri svojim intelektualnim znanjem koliko oni imaju trofeja i naravno kad će im tu pomoć, ali tako? Točnije, on će provjeriti to zato što sam ja tu, kako, ja sam ovdje glavni intelektualac. Molim te, nemoj. Okej, uglavnom kad se igramo na Jam Grabu, Tinex je uzao odmah sebi ovdje neku Emzaru, idemo gdje će imati trofejče na njoj. Inače koristili su kad sam bio manji moju glavu za ono bowling, kak se kaže ono za kuglanje. A za kuglanje, pa jest, taman okrugla onako, ali ona XXL naš, ono double XL, ono razumiješ. I kad sam znao sad kad je stala lopta, ako nisi dovoljno jako bacio, samo sam očima... Aaaaaj, ajde kad se nešto, bravo, ma najjači. Čekaj, Jamie je treći. Jo, kad se naučio da se vrti. Idemo! Op, i oni imaju mort... Ne, pokloni se Tinexa. Vidje ovaj bježi. Stani bolan. Vidi, ej, kad se je pa ubio. A šta si ti dopisao da mene ubije? Jo, umre i ti. Umre i ti. Ne, umreći ovaj, pa ajdo. Umreći mi svi. Jo, vidje ovoga. Šta ovaj lik pa ajdo radi? A, šta? Ajde. Pusti ti njih, malo ih. Aha! Doći vamo. Ma tako je. Aj, bravo, ma ti nek se to kupi svi. Ja imam 16 komada u sebi. Jo, Rocky, još nam jedan treba i mi smo pobjedili. Bravo, ma bravo, kad se, ma nema, kad se, ovdje najslabiji igrač. Opa, gdje si ti pošao? Nisam ja to rekao. Ko je od njih najslabiji? Od njih Spike je najslabiji. Šalim se, evo, reću Mortis, ja kažem. Spike je tu jedini bio najbolji. Pa Spike se je trudio jedini da pobjedi, sad ćemo mi da provjerimo njihove stace. A bio sam ja iskren star player da sam našao, tako kad se, ja priznam. Aj slušaj, od svih gameova ko će imat najviše pogođenih osvaja neku nagradu? Može. Može, ti meni kupuješ Brawl Pass na drugom akauntu, važi, evo. Šta smo rekli, obojice za Mortisa, jel? Da, ja sam rekao isto za moj, beti log, sad ćemo provjeriti. Mortis ima 18800, ovaj, dobro. Spike ima 14k. Čekaj. Jova je 18, znači, ja sam rekao Spike na početku. Nisam, ali ti si rekao Mortis, ne možemo uzeti iste, razumiješ, ono. Zadnje je bila moja. Ne, rekao sam Spike prvo, mislim gleda se, ljudi, evo vi recite, koji se broji. Čekaj, ti kad odigraš nešto, neki ističio, ali nije bio X, nego je bio koeficijent. Ali ja sam prvo rekao, naš, razumiješ, Spike, pa, aj dobro, okej, 0-0 i dalje, 0-0 i dalje, idemo se baciti novi game, ali ovaj puta kao C, ukoliko izgubiš. Prihvati to što si izgubio, razumijem. Znači sam ja, ali ovo je bilo stvarno fair, ljudi prijatelj mu. Nije fair bilo. Ne, Tinex je upravo, ljudi, realno, evo. Vi hošta da Tinex dobije taj Brawl Pass, ovo ono, ej, ljudi. Ja bi volio isto dobiti novi Brawl Pass. A što će tebi? Čovjek ima, ljudi moji, više trofeja, više skinova, pa dajte da i Tinex i to već jednom ima, vala. To nije istina. Upravo to. Evo ga, što gubi, brate? Idi jedna. Koliko imaš skinova? 57. Koliko?
47. Brate, ja ne znam da i toliko ima u igrici, ja preko da ima u igrici 20, ono. Ići rekrolera. Bukvalno, brate, ono. Evo, majke, ljudi, ja bi rekao da ima u igrici, ono, dosta manje. Imaš više skinova nek brolera. Aj! Oooo, kill frenzy. Dobre, pa ovi jesu još. I gledaj sad ovo, kao uleti sad ću i sve odbazi, gledaj sad ovo. Aj, svoj! Aaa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 
spasio situaciju. Pa jes, Poko spasio situaciju, ali sad morate vi spasiti situaciju. E. Dobro, ne mogu Buraz... Idemo ga! Hajde uradite nešto, prebacite nešto! E, ja ću umriti, Buraz ne mogu ništa. E, 10 imaju, ej! Previše bilaju ovi, šta je ovo Dante, vidi ga! Aj, ne! Da je ovdje Poko izdominirao, Poko. Buraz! Help, evo ubit će ga, Buraz, pomozi mu! Šta radiš ti? Ne radiš ništa ti. Ništa. Uuu, ima brate nula healta, znači nula healta brat ima. Ovi imaju otprilike recimo 17.000. Kacej, koga biraš da ima najviše, najmanje trofeja evo? Ko ima najmanje trofeja od njih? Mislim da ima... Poko ima najmanje. Poko, okej, ja ću reći... Ko? Bom. Ja ću reći, ne, biramo ko ima najmanje, ja ću reći da Frank ima najmanje, ti? Ja mislim da Poko ima najmanje. Dobro, sad ćemo da vidimo, jo! Ne! Dobar, ali Poko zapravo nije težak. Ne, samo pratiš malo igre. Džaba što pratimo, mi smo Buraz izgubili, ali ti to razumiješ. Maja, mi to poklanjamo ljudima. Ja, ljudi moji, pa treba ljude usrećit, ja sam... Kace, nemoj molim te govor da vidimo. Ti nek se rekao za Franka da ima najmanje. Frank ima 13.000, okej, ovo mi se sviđa. 13.217, okej. 13, moj ima manje, moj ima 13.114. Kako si biro Franka? Da. Ovo ima. Ovo je za mene win. Ti trofeja frajer imao više, to će je ja moj imao više, ali nema veze, sada se radi. Okej, može Brawl, ti nek ću uzeti, Brawl uzet ćemo nekog novog brawlera, da vidimo ko nam tu odgovara najviše. I znam koga bi ja, gledaj, sad će ti nek napraviti malo veći izazov, razumije, sad će ti nek uzeti Gale-a ono. Gale, digao ga ti nek na 300-400 trofeja, polako dižemo ljude, 19.000 trofeja, tako da spremite se za neki novi skinčić. Situacija kad je push u pitanju, ljudi odane boli najveće, on kad vidi kad neće naći. Majko mil. Ja se poli gledat najviše. Tako je, kada mi je velika inspiracija. Daži, ja se iznenadio. Vidi ovoga, aj ovoga. Opsš. Evo ovo, Buraz, ja hoću reći da je... Ajde. Pa u njih, pa mislim da će ovaj der... Ne, nije derele. Joj, zaboravio sam, izvini kad se malo sam ja zezno. Ja sam zezno, izvini kad se neće ponoviše nikad. Op, od Maxi nazad, Sotona jedna. Uhu, bravo kao će ima, bravo. Si sebe stavi, ti si najveći stu. Ne, on želi reći da sam ja debel, da sam se malo popunjen. Ništa nisi vidio, dobro je. Nije to ono što mi mislite, mene kamera malo... Ne, opet, evo ga tebi. Ja sam ga ubit za tebe. Te budala jedna. Kako mi... Sorry. Kako me... A ja sam tebi... Pa ja sam tebi išao da ti pomogne, razumiješ? Vidio sam. Jess ti pošao, ovaj Mortis dođe i ođe, razumiješ, a vidio. Dobro, ja sam rekao Daryl da ima najviše. Ja sam rekao za Nitu da ima najviše, idemo da provjerimo, kad se ti se provjerao šuti. Znači ja kad kažem koliko ima, ti kad... Dobro, ajde, sad ću gledat, evo sad teko. Evo, ja ulazim na Nitu. Uuuuj, Buraz! 12.615. Ajoj, Tine! Šta je? A ništa izgubio. Oooo, 10.000! To je to! Znaš šta sam ja razmišljio? Rekao, općenito uzmu Nitu oni koji imaju puno trofeja, razumiješ? Pa rekao, ajde ga malo ispušamo. Nije Nita teška. Lajmo kad se mi uzijete nove brawlere, pošto, ali uzijet ćemo neki... Aj uzmi nekoga, imaš ikoga od 500 trofeja? Imam. Aj uzmi nekoga od 500 trofeja, ti nek će uzeti evo, aj uzet ću ja Bejcu, ja ću uzeti Bejcu čisto da se malo sa njom zezam. Evo ga. Dobre. Ne, stalo mi sve Buraz, stalo mi sve. Stalo sve kad ono... Ma, stade sve.
Aj, stade kanter, stade sve. Aj gore. Op. Evo, gled ti nek sa šta radi, ma jao, buraz, možeš raznijet? Ej, jao, ne možeš. Čekaj, šta ćemo raznijet? Čekaj, sad ću ja raznijet, čekaj. Aj, raznesem gujic, o, ne! Joj, šta uradi? Bravo. A te KC, puk, ne, ubit ćete 100%. Ovo će zapt auto go, neće. Mislio sam da zapt auto go. Ustala, jer ovo se ja ti kapim ona najlošija od svih. Joj, pa dobro, nisi ni ti nešto vele dobar, ona raz... Aj. Ko je to rekao? Nije stala. Sad će ranit. Stani, bolan. Ma, sasjećaš kja, bola, razumiješ. Op. E, ne smije, e, zabit će nam go, boraz. Neće. E. Opala, ajme još jedan hit. Ma, gdje si pošao? Što sam im uradio, brate? Koja je, kog si rekao? U mene je Bejica. Beja ima puno trofeja, Ali tražimo ko ima najmanji. Ajde, ti ulazi u svog, ja ulazim u svog, okej? Aj, ovo je. Koliko ima tvoj? 17.500. Koliko je tvoj? 16.600, ne, koliko ima Frank? 18.000, a što nisi ti Franka uzio? Imam, rekao si nekog od 500, ja sam uzio od 500. A de, brate, nije fair. Okej, ovo je sad ljudi neriješeno, znači niko. Uglavnom ekipa, to bilo to što se tiče ove epizode, nadam se da ste uživali, ukoliko jeste, ostavite brzo taj like, naravno pripratite se i kod mene i kod Kaca na kanal, uglavnom da ne ljubo više, mi se vidimo i čujemo u idućoj epizodi, tad, adios i pa.